Rami i ukleta piramida. Paloma Jimbe, u pomoć! Ja... Izgleda da si po ukusu biljaka mesožderki. Hvala. Mislio sam da si ti neki super lovac na marsupilamije, Bing. Palomba, sačekaj Palomba da ti objasnim. Biljka i ljudožderke su sigurno nositelji moje kotlete od puževa kolača. To je deo mog super plana za privlačenje marsupilamija. Znaš, pošto je veliki proštrljivac neće paziti i onda pak. Moram to da vidim. Vidjet ćemo ko je lukavi. On još uvijek nije sreo Palomba Jima, najvećeg avanturistu svih vremena. Zato što je lukava životinja? Nemoj da zaboraviš da po legendi Marsupilami treba da nam posluži da nas zaštiti u piramidi. Ali u tvojim godinama ti još veruješ u legende. Da, posebno kad legenda govori o čudesnom blagu Marsupila kotka, koje je skriveno u piramidi. Da, podelit ćemo na pola, naravno. Ako budeš živ izašao iz piramide, stara propalice. Samo ti brbljaj, super avanturista. Čim bi budeš pomogao da uhvati marsupilamija, ostavit ću te, ukrašću blago, prodat ću marsupilamija nekom zoološkom vrtu i postaću gospodar sveta. Uba bibi! Uba bubu! Uba bibu! Pomagajte! Uba! Ja! Oj! Palomba Jim se neće uplašiti od neke male smešne zmije. Uba! Ovo je za moj album sa uspomenama. Pažnja! Ptičica! Pogledaj ti ovo! Nevjerojatno. To je Laća. Ja znam kako da razgovaram sa životinjama. Wow, nevjerojatno. A ovo je specijalno mesto za fotografiju Marsupilamija. Ej, da nisi negdje možda vidio moj šešir, a? Ne treba ti šešir. Baš je lepa ta tvoja beretka od ćelave kože. Pronaći ću ja tog malog prepredenjaka i tada će da dobije svoje. Moj instinkt mi kaže da Marsupilami ovamo. Ajde, krećemo.
Dodaj mi pušku. Uvreći je, smakni to čudovište pre nego što me proždere. Samo trenutak, divlja životinja koja samo što nije progutala jadnog polumbijca. To je vredno fotografisanja. Evo ti, debela moja maco, sad ćeš malo da odremaš. Moj si operetski jaguare. I gotova stvar. Bring! Ajde, Bring. Vidiš i sam da je taj jaguar hipnotisan. Nema nikakvog razloga da se plašiš. Evo, slikaj nas. Šta je to bilo? Neki kakadu ili neki majmun. A zašto ne marsupilami? Zato što marsupilami nikada ne pravi buku. Uba bibi. Uba bibi. Uba bibi. Uba bibi. Oh. Pitam se da li je pametno preplivavati supoporu. Nema ništa bolje od plivanja za održavanje fizičke spremnosti. Lepo sam ga upozorio. O, kakav ružan karijes.
Zar te tvoja mama nije naučila da pereš zube? Znam, nikada nije neprijatno ići kod zubara, ali ako želiš da proštireš nepoznate plivače, moraš da imaš dobre zube. I eto, lepa, potpuno nova vilica. Sljedeći! Ovo je stvarno moćno. Sad više nema opasnosti. Pirane! Moji kotleti od puža golača. Ne! Svi moji mamci za marsupilamija su propali. Joj! Izgleda da pirane vole samo kotlete. A? Proklete životinjke! Čitav moj plan je pao u vodu. Čujem ga. Nemoj da se brineš zbog tvog plana, imam jedan mnogo bolji. Šta je to? Masline, sardine, paradajz, sir, pečurke, testo spremno za pečenje, kuvarska kapa i karton pice. Treba samo da se bacimo na posao. Iskopat ćemo zamke oko pica, marsupilani će sigurno upasti u jedno od njih. To uopšte nije glupo. Uba bibi! Uba bibi! Bibi! Bu! Bibi! Bubu! Buba baba bia! Buba! I dalje ništa. To je čudno. Miris pice bi trebalo da ga privuče ovamo. Ja ne vidim ništa. Jesi li ti upravo rekao... Ja? Onaj koji mi je ukrao šešir mogao da se sladi sa mojim picama, zar ne? Ti si običan karnevalski lovac. Ali kad ti kažem da ja nisam ukrao tvoj šešir, vikend avanturisto. Znao sam da to nisam ja. Evo. O, moj šešir! Marsupilami. Uništio je sve klopke. Ali vidjet će on svoje. Ovaj put ga neću promašiti. Slava će biti moja. Srećom da sam sve predvideo. Druga faza plana. Mecanje masurpilamija. Znači, hoćeš da ispadneš lukaviji od Palomba Jimija. Faza broj 3. Juhu! Uhvatio sam ga, imam ga! Uba, uba! Ko je ovo? Zar ima još jedan? Uba! Ja! Uja! Zovu me neuništivi Palomba Jim. I imam još jedno iznenađenje za tebe, Vuče. Ej, jesi li ti lud? Šta se ovo događa? O, sveće, tako je lepo što se neko setio mog rođendana. Ipak volim više stare metode. One nisu efikasnije, ali bar nisu opasni. Dobro, ajde, nemoj biti malodušan. Vidiš li isto što i ja, Brink? Da! Ovaj put mislim da smo pobedili. Iznenađenje.
Uhvatio sam marsupilamija. Uhvatio sam i jednog marsupilamija. Ovo je najljepši dan. Ovo je najljepši dan u mom životu. Moja fotografija će biti u svim novinama. Najzad ću napustiti ovu prokletu džunglu puno užasnih komaraca. Bing, htio si da mi pobegneš, zar ne? Ne. Dobar dan, mala proždrljivice. Biće sigurnije u mom ruksaku, nije li tako, Bring? I sada, pošto imamo marsupilamija, da se suprotstavimo kletvama. Krećemo ka piramidi. Važi? Čekaj me. Kuba, Bibi! A sada... Hođi za mnom. Da se vratimo natrag, Palomba. Ovdje se ne osjećam bezbedno. A u redu je, smiri se. Dok god je mala marsupilamica sa nama, ne može ništa da nam se dogodi. Dobro. Savjetujem ti da sarađuješ, inače... Dobro, da vidim šta kaže karta. Povuci cara za nos i na tebe će se sručiti kiša zvezda. Carem nos. Zvezda. Da, pa naravno. To je blago. Na nas će da padnu zlatni novčići. Neće zlatni, nego crni. U tekstu su zvezde crne. Ne, nemoj to da radiš. Bring, to je klopka. Padni na mene, pišo zlata! Pauci, joj! Stvarno si previše emotivan, Bring. Pravi avanturista uvek mora da bude hladnokrvan. Hajde da mirno proučimo plan. Kakvo šarmantno mesto. Čuješ li ovo, Palomba? Imam predosjećaj da će nešto da se dogodi. Pre nego što se dočepaš blaga, morat ćeš da prođeš kroz nebesku rešetku. Ali pazi, pojavit će se 2 prstena. Dva prstena. Onda će te jedan odvesti do blaga marsupilaoka. Drugi će da oslobodi čudovište koje proždire marsupilanije. Mislim da ću da povratit ću. Kukavice nijedna. Ona izgleda da se ne slaže. Ona nam postavlja klopku. Pratit ću moj instinkt. Pratit ću moj instinkt. O, kakav je ovo užas! A nije ni simpatičan. Šta ćeš ti da nam poslušiš, a? Pošto se radi o čudovištu koje proždire marsupilamije.
Ne možeš to da uradiš. Pa to je previše glupo sada kada sam najzad uspeo da uhvatim marsupilamija. Za sto. Čekaj, neću da gledamo. Baba! Čuveno blago marsupilakota. Najzad je moj. Recimo, naš. Jao, Palomba, u pomoć! Ostani tu gde si, više mi nisi potreban. Tvoje putovanje se završava ovde. Ubico, prevarantu, lopove! Neka na tebe padne marsupilama kletva! Ti veruješ u tu glupu legendu. Ne bojim se ja tvog marsupilatnja. Pogledaj. Marsupilami! Dođi da se boriš ako si čovek. Ja! Onda, ko je sada gazda, a?